kratko podsjetio na to koja je bila svrha osnivanja jednog takvog centra. U osnivačkom aktu, koji je, mislim da je to bila 48. godina, pa sam došao do tog akta i pročito sljedeće, prepričavam, da se osniva jedna škola umetničkog usmerenja, gdje će se vaspitavati i učiti umetnosti mladi ljudi koji bi nakon izvesnih iskustava sa tom školom bili dobri, valjani pomoćnici našim velikim umetnicima koji izvode velika umetnička dela. Međutim, nije to baš bilo tako, vremenom, jel, život je nešto bio ipak drugo, ali je škola ostala evo, do dana današnje, što je mene izuzetno raduje. Škola je ostala da bi pripremala u ono vreme, kad sam ja bio profesor 13 godina tu, da bi pripremala mlade ljude koji imaju nameru da odu na akademiju. Ja se sećam, ne dolazi pokojna Cuca Cokić, koja je bila profesor na akademiji, da bi predložili tadašnje upravi da to bude jedna uzvaničena ustanova koja priprema studente. I onda smo mi napravili neki naš tamo profesorski zbor, nas je bilo četvero i mi smo rekli nećemo. Nećemo zato što to treba da bude slobodna škola, a ona je zamišljena na način kao što su bile slobodne škole recimo krajem 19. i početkom 20. veka, gdje su svi učili ovi koji su stvorili modernu umetnost u Parizu, jel, kao parijske te večernje škole. Ja kao po inerciji, kao mnogi drugi, upisao sam ekonomski fakultet i krenuo da studiram. To onako, nisam bio mnogo zainteresovan, nekako sam osjećao da je to to. Arhitektura ima na prvoj godini taj neko slobodno crtanje. Ja sam delimično nešto od toga već na arhitekturi radio, u smislu nekih crtanja, ali mnogo manje po modelu. Radile su se mrtve prirode i još neko slobodno crtanje, ali redko. Tako da kad sam rešio da probam na primjenje, onda mi je zaista neka pripremna škola bila neophodna da bi radio malo sa modelom, da bi dodao samo taj, da kažemo, još segment nekog iskustva koje će biti na prijemnom i zato sam otišao u Šumatovičku, koja je u to vreme bila jedina pripremna škola, koliko se ja sećam. Da. To je koja godina bila? Da, 69. Pošto sam i ranije u gimnaziju i kao mlađi mnogo crtao i zanimao se za likovnu umetnost, onda sam ovdje gledao šta da radim, gde bi ja to mogao malo da ozbiljnije to radim. Osobi ukazali na školu, na Šumatovičku i ja sam došao. Ja sam tada išao u Šestu mursku gimnaziju, bio sam jako mladi, pohađao sam jedan kurs, u stvari atelje u Vajara Spasića. I taj Spasić me je zapazio, jer sam ja u tom periodu napravio jedan veliki akvarel, porušeni grad. I to su bili početci da sam bio upućen na Šumatovačku ulicu 122, ako da, kod Vajara Lale Subotičko. I doneo sam u nekom malom bloku neke moje crteže. A tamo je bio neki vrlo fini, svi smo ga volili, profesor Čekić. Pogledao je moje radove i pitao šta ja to radim u životu. Pa rekao, ja za sada studiram ekonomsku fakultetu, ali ja bih da crtam. I ako bude sreće da se upišem na akademiju, kaže, ja bi vam preporučio da vi završite ekonomski, pa onda da ja vas nisam pitao šta, da završim ekonomski, nego da li mogu da crtam. I onda je on u dogovoru sa direktorom škole, nekim Ivanom Subotičkim, pustio mene da crtam. Mislim da sam bio 1959. Ja sam 60. upisao. Išao sam dva puta, jedno na kraju gimnazije, pa onda sam prekinuo da bi završio školu i posle sam, posle neuspešnog prijemnog na Akademiju privremenih godinu dana išao sam u Šumatovičku, spremao se, pa se ta priprema završila uspešno, pa sam bio primljen na Akademiju.
A taj direktor škole je bio Vajar, taj Subotički, profesor, i rekao mi je jednog trenutka, ti mladić dođe ovamo da malo vajaš. Ja rekao, neću ne vajar, ja nisam došao da vajar, ja sam došao da crtaš i eventualno da slikam. On je onda meni naredio prosto da moram da i vajar. I ja kako sam uzu glinu, više nisam ispuštao glinu. Nikad više nisam pomislio na slikanje ili na bilo što. Tu sam pohađao pa tri godine. Konkurisao sam svake godine. Moji su roditelji bili malo strogi, tako da, da je prvo bila priča da se završi gimnazija. Ja se pojavio na prijemni sa nešto sasvim drugo od onog što su tražili. Na akademiji? Da, i naravno odjednom su me odbili. E onda sam došao malo k sebi, rekli su da to ne može tako, moraš da daš ono što se traži. E onda nisam se ja vratio nazad, nego sam ostao ovde u Šumatovačkoj. Jer su svi znali, odmah su mi rekli, idu u Šumatovačkoj i tu sam ja pripremao i aktove, tu sam pripremao i portrete. Tako da sam prvi put otišao tamo sa tek navršenih 16 godina. Sećam se da mi je bio priličan problem kada sam prvi put ušao tu prostoriju, to je bilo pred 30 godina. Pa da li je to bilo, da ste te bilo recimo 4. 5. To su bile dve zadnje godine moje srednje škole, ja se nisam namerno upisao na dizajnersku, to se sjećam, zato što to je onako prilično zagnutljujuća škola. Sjeća se da sam bio na nekom kao pripremu na dizajnersku, da vidim kako se to radi i odavio sam neku korekciju prilike slikice, to smo neku bazu. I ta neka profesor koji je došla ovako i nekako pocrtala crtu tamo gdje je išla senke kao ovoj belo ovoj crne, mislim, to mi se nekako skučali. Povrlo sam glavno bez obzira i došao u žuriju. Centralna prostorija. Bio to neki februar, bilo je sve onako, bilo je to za mene raspustiti, mislim. Januar, februar. To je bilo onako dosta ofuce, već tada. Grijali smo se na klasičan peć, furn, koji iz 19. veka, ugalj i drvo. I bilo je pretoplo, a pozirala je gola Francika. Francik je bio čudan model i meni je to nalo bilo odredno, ako sam ženio godine svoje babe, otprilike malo mlađe od nje, znači od goluba Boskiru sa ocovim s***om koji visi sa sedom p***om. To je sve bilo ako za neko koji ima 16 godina, prilično traumatičan pogled na žensko telo. I ja sam, moram priznati, se dosta stide gledam jednu pravcu. To je bilo onako pomalo poprilično jadna studija. Jako čudna. Nisam nacrtao na stolicu, samo sam to telo nacrtao, sećam se. Su radili Velizor Krstić, Vala Stanković i božanstveni mrtvak Slobodan Petrović. Bio je Slobodan Petrović, bio je Milan Četić, kad sam ja došao, i Lala Subotički, radio je Subotički upravnik, i ja. E sad, tu sam ja bio nekakav kao jedini profesor koji je u to vreme imao neki ambiciozan, da kažem, zadatak da vodi grupu teoretskih predmeta. Četić i, i Petrović. Četić je, on je bio i tada jako star. Ja sam ga posle često viđao, sam išao u slikarsku koloniju u Rovinj. Pa od profesora ja sam imao dva maha
jedan prostariji profesor Četice prezivao, ne sam zaboravio, drugi Mile Petrović. Petrović. Četić je stariji, taj Petrović je bio generacija Stojana Ćelića, to sam pa kasnije pa čuo. Nastava je bila kao i danas, to su bile ono standardni prvi uvodi, rad, ono, po modelu sa ugljem, što se danas svaka od tih akademija ima iste početne, što nekad izgleda početne te pouke, pa to nekad izgleda malo i dosadno i monotono, međutim, kasnije sam video da je to dosta važno i neophodno da vi krenete od nekog samog početka, pa kasnije dok ćete stići. I taj Čekić je bio jako korektan, dosta je bio tih, dok je Petrović, on je bio strožniji. I tu je glavnu priču je vodio Lala Subotički, on je bio direktor škole, tu je imao pored svoj banjarski atelje. U jednom delu te zgrade radio, mi smo u drugoj prostoriji učili to što smo učili, a Kosta Bogdanović, profesor je umetnosti. Ja sam ih vodio 13 godina i to je, mogu vam reći, ja se toga sećam sada i prosto ne mogu da se načudim koliko je to bilo popularno. To je bilo izuzetno popularno, tako da su dolazili neki još mladići, devojke koje ne idu u Šumatošku, koji su imali svoje kolege, pa im oni pričali šta se tu sve sluša i tako dalje. To je bila jedna biblioteka skromna, krajnje skromna, jedan ormar koji je bio pun knjiga i ja bih koristio tu biblioteku, ali naravno ja bih koristio tu mogućnost što sam kasnije radio na fakultetu kao bibliotekar i onda sam mogao da donosim knjige i odatle da pokazujem studentima. Da bi se okupili tu naročito zimi kad je tu se ložio ugalj, jedna peć, u vajarskom odelenju, kad se završi ostali, pa bi spekli krompire, pa bi se onda razišli. To je bila jedna sasvim druga atmosfera učenja i jedne ogromne ljubavi prema umetnosti. Vratio sam se u stvari u Šumatočku 2000. godine na poziv tadašnjeg stafa. Se pridružim da predajem toj jednoj generaciji. Znači, moja ideja je bila da upravo razgrnem celu tu tenziju za koju sam znao iz iskustva da postoji pred upis na akademiju. Cilj svih njih koji su Šumatočka je zapravo da se dovoljno pismene da bi mogli da prođu kvalifikacijom ispite. Subotom smo imali predavanje koje je vodio Kosta Bogdanović, on je bio tada, moguće da je bio i na nekim završnim godinama, jer on je bio istoričar umetnosti. Ja sam tada priredio jednu izložbu, svako od tih, ne znam, talentovani, oni su pravili su izložbe subotom pred Kostin čas i onda je Kosta išao od rada do rada i pravio svoje analize. I onda bi to jednostavno na ovim tablama za crtanje napravio jednu malu improvizovanu izložbu. Svaki od učenika imao pravo i potrebu da kaže o tome svoje mišljenje i na kraju bi negde ja dao svoje mišljenje kao o tom. Posle toga bila igranka. Bila bi igranka, opet tu neki mladići, devojke i ti koji su zatekli sa Crvenog krsta. To je bilo vrlo lepo. Pričali, ovo je lepo, ovo nije lepo, onoliko koliko smo međusobno znali da ocenjemo. Naravno, profesor kaže svoje. Onda kada je bilo predprijem, isto je tu bilo ono, drž, ne daj, liju se glave. Ja sam odande došao sa nekim znanjem tog livenja. Poznavao sam tehnologiju umetnosti, tako, praktično, ne što kažem, odlično, ali sam od toga malo nije posle i živeo. Ponekad kad mi naiđe posao. I sad ovde neko zna da li je, neko nikad nije video livenje,
i sad Vava Subotički. Ja sam svoje obljove završio, kaže, ajde pomozi, ajde ovom, ja vam raspalio, svima sam otprilike odlio glavu. A cela škola je zaista bila mnogo više od samog nekog obrazovnog centra za neko umetničko obrazovanje. Mnogo više, kažem, od tog nekog socijalnog do kulturno-umetničkog, do drugarskog nekog, jer to se ljude družili i tako da. I nismo mi samo radili u velikom stvari. Mi smo išli na koncert, mi smo išli u pozorište, mi smo na knjižene veće. Mi sami smo pisali šta smo pisali, to je druga stvar. Ali pisali, Kosta se seća da sam ja donosio neke pesme i tamo recitali. Možda i jesu. Vodili smo ih po izložbama, obavezno u muzeju, to je bilo u programu. To je bilo u mom programu, poseta na Narodnom muzeju, ja mislim čak i Prirodnjačkom, ali nisam siguran da je to bilo u programu, ali znam da smo bili s tim, da je u nekim generacijama sam vodio u Prirodnjački muzej. Bilo je interesantno, mislim da je tada bio Bava Stanković, profesor, i još neki ljudi koji su prolazili, znam da je bila jedna prilično tamna prostorija sa šumom, što to je. Bilo je nekih stvarno čudnih ljudi koji su se pojavljivali i koji su pokušavali da su upišu na akademiju 10-15 puta. I tu su trbili aktore. I bilo je prijedno druženje, mislim, onako, između nas i tog se druženja je posle vjerojatno nastavljalo na nekim drugim mestima, nešto bi se neki profanili. Pa evo ispričat ću jedan slučaj sa Rašom Todosijevićem, koji sada ide u Veneciju, nas zastupa jelika umetnika, Srbije. Bio je izvanredan akvarelista i bio je enormno vredan. On bi doneo, kad svi učenici odu, ono sve, on svoj blok koji je bio ovako neka fascikla za tu nedelju dana, nekad je donosio po nekoliko stotina akvarela. Ma, to su bili mali akvareli, crteži akvareli. I onda smo se dogovorili da ja napravim tri grupe. Da ja budem taj selektor koji ću kazati, ovo ti ide u grupu A, B i C. I nek sećam se od toga, nekad se desi da u grupu A dođe jedan ili ni jedan i on se ljutio. Kao, a za novo, i mi onda bi vodili polemike o tome šta što on ne može da uđe u grupu A i tako dalje. Pa bili su skromni, kao što je sve bilo skromno, mislim. I mi smo bili skromni i onda ja danas kad se setim vidim da je bilo skromno, da ja to nisam primećio, ja smo svi bili u jednom okruženju dosta na neki način siromašno. Prostorije su bile ako dosta. No, postali su uslovi, a neko je malo prepomenuo loženje. Peć i to uglavnom bi model se brinuo o toj vatri, brinuo se zato što je njemu bilo najpotrebnije, jer se on skidao, pa je morao da zagreje tu prostoriju. To je jedna relativno dobro izgrađena škola. Međutim, ne mogu da setim tačno, možda to ima i 20 godina, kad je ona jedno dve godine valjda nije radila, jer je neka komisija zabranila iz tehničkih razloga, ona je pukla, pošto je klizište, fasada pukla. I tada je, da kažem, opljačkana i biblioteka. Mogu se ući kroz pukotinu i neko odneo knjige. I meni dolazi tadašnji direktor koji je bio đak u Šumatovačkoj, to je otišao na akademiji, postao direktor, i će, znaš šta, ja sam došao da mi, kaže, Šumatovačku obnovi. Tako, dobro, evo, šta ti ja tu mogu pomoći? Ja odmah računam, pošto sam bio, ja odlično pravim beton, armira, mislim, ove kulica, mislim, nemam nikakvog problema, ja ću to da radim. Ma ne, kaže, ne, to, kakvi to, ti meni da treba da budeš medved. Kao medved. Kako kao medved? Kako da čutiš, a da dete, samo dete ja vodim i da čutiš. I odemo u neku banku, to je ovdje u knjižnici, Mihajlove, koja je to, neka investiciona, ne mogu da setim kada se zove ta banka. Neki čovjek, tako bradicu imao, ne taj, prošli pored tri sekretarice i to, i uđem, o, Batakole, meni ga dam pojma koje je već prošlo neko vreme, on je išao u Šumatovačku, taj direktor banke. Sad projekat, sve projekte
koji je trebalo, instalacije, vodovod, naravno samu građanu, to su isprojektovali i uradili besplatno Šumatovci. Zovemo Šumatovci, oni koji su išli u Šumatovčku. Dobili smo još više para, sjećam se, bilo je 126.000, evo bih te sad zapamtio, da smo proveli ovaj, kako kaže, cevi, ovaj, toplovod u Šumatovčku. Mi smo ranije ložili ugalj. Znači, mi smo tim završili i još, tu je negde početo u aprilu, rano, ne volim, možda čak i početku marta, a otvorili smo tu novu Šumatovčku negde u novembru. Pa bilo nam je, ne, ovaj, bilo nas je ovaj, previše, ne znam, možda nekad i preko ovaj, 20 ljudi, to je dosta za taj prostor koji je bio ovaj, dosta mali, s obzirom da je to bio i podijum za modela, onda su bili ljudi koji su crtali na štapelajima, kako ko dođe prvi, on ovaj, zauzme mesto. Mislim da je sve to funkcionisalo perfektno. Kako materijali, gips je bilo tu, modeli su bili tu uvek. Nisam osetio da nešto fali ovde, to bilo je sasvim, mislim da sad malo je problematičnije. To je bilo onako, Šumatovčka je bilo prilično da nekako rodinu ta priča. Mislim, nije se mnogo razlikovalo od onoga što smo kasnije svi pronašli koji su se upisali na terenu, mislim, što se tiče ambijenta. Posebno ta Šumatovčka, mislim da se bilo toliko na momentu 35-40, to je u stvari što je bilo potpuno neozećajati. Posebno što nismo mogli da je Šumatovčka. Ulaska u jedan svet koji se može slobodno nazvati upoznavanje sa profesionalnom dimenzijom umetničke prakse. Je propisno od nas su te reče, to jeste jedan vid edukacije, bi možete otprilike da sagledate što nas čeka. Mislim da Šumatovčka nije ni od koga napravila umetnik. Ali to je nešto što i nije njeno uloga. I ovde sam dolazio da se spremam za ovaj crtenje i vajanje, mada sam ja u srednjoj školi to sve učio, ali morao sam konkretno ono što se traži. I danas, pretpostavljam, sam imate model, radite portret i akter. Mi smo to tamo radili u godinu dana, naravno da mi je to bilo vrlo korisno, pošto ste prošli već jedno iskustvo, nije ništa novo kad dođete na prijem. Na prijem vam se uvijek čovjek malo i ima neku tremu. Ovako smo svi vidjeli komotni koji smo prošli tu. Da. Znači, da li je to modifikovana Šumatovčka, neka više škola, umjetničke škole, zna bitnost u stvari za ono koji prolazi kroz tu školu je ne toliko što će on se nagrabiti znanje, znači se znanje stičeš zaista kad kreneš u neko svoje lično istraživanje, poliraš taj svoj stil, ideš dalje i tako dalje, mislim, menjaš se svakako. Ali bitno je da si, da si tu sa svojim vršnjacima, mislim. Bitno je da se, to su neka prva upoređivanja, gledaš i šta drugi radi, mislim, komuniciraš njima, stvaraju se nekakve neformalne grupe. Ja to ne mogu nikad zaboraviti, sa kojim su drhtajem dolazni mladi ljudi u želji da postanu umetnici. Ogromna većina su zaista to i postali, negde po nekom ovom proračunu, negde oko 95% ovih koji su bili Šumatovci. A da nije bilo te škole, ja ne znam kako bih ja došao u dobit sa tom materijom. Znate, vrlo je važno za, ajde uslovno kažem, za darovitog čovjeka da dođe u dodir sa pravom materijom. Jer to u provinciji mi nismo mogli. Mi smo na časovima crtanja u gimnaziji crtali. Napravili smo par akvarela i tako, ali mi smo naravno vajljeri, ni govora, to niko ni razmišlja. Tako da je Šumatovačka škola odigrala ogromnu ulogu u podsticaju kod mladih ljudi.
Pa leteli smo u oblacima dosta tada. Znaš, taj umetnik, zamisliš da ćeš biti, ne znam, nešto nestvarno, baviti se umetnošću. Znaš, ono, sve to želudac ti ide, svaki rad koji ga radiš, i sve što uradiš, da, i taj prijemni, tebe, ja sad kad vidim, kad se spremaju za prijemni, samo kažem da nisam u tvojoj koži, znam kako je meni bilo tada. Nisam imao mnogo vremena, samo tih mjesec, dva preko leta. A koliko je to nekako prijemno? I bilo je uspešno, očigledno, jer, eto, bio sam primljen i to je, i to je bilo, i to je bio veliki uspeh, jer je mali broj se primalo na primljenju grafici, jest nas 7-8 bilo primljeno. Šumakovačka upravo mesto gde se mogu dobro postaviti stvari. Taj period rada sa tim kategorijama, tim uzrastima, je kod njih to već vrlo izraženo u određenim godinima. Oni jako dobro znaju da se teme za buduće izuzetne bestignuće zapravo bazirane na tim baznim